pitate, kao i uvek, da li ste spremni za snimanje? Zdravo svima. Spremna sam, naravno. Spremna sam i ovo je prvi put da radim jedan ovakvu format, tako i da se radujem. Ja se uvek nekim novim projektima radujem i eto, sad ću da budem deo žirija sa jednom odličnom iskusnom ekipom kao što je Aca, Mira, Lepa, Miroslav, dobro, tu i Boki 13 da malo podigne celu situaciju i atmosferu, tako da mislim da ćemo dobro da će kandidati da budu odlični. Inače sam vrlo raspoložena da dam svima vetar u leđa, zato što su to pretpostavljam mladi ljudi kojima to treba i neću nikog da kritikujem negativno, kako god mi rekli da možda nisam objektivna, ja ću sve da pohvalim. A ko vam je negde po temperamentu najbliže od svih članova žirija? Šta mislite, sa kim ćete se... Pa ja se sa Mirom Škorić družim već godinama. Mislim, Mira i ja smo negde baš drugarice i onako to naše druženje ne prestaje godinama. Acu volim, Lepu naravno znam, nisam se nešto preterano družila sa njom, a sa Miroslavom sam se najmanje družila, a Boki je i ne poznajem. Upoznaću ga danas. A tako je Mira privatno? Da li to je nešto što mi ne znamo? Pa Mira je ono što jeste, zato ja Miru i volim. Nema šta da ne znate kod nje, ona je uvek to što jeste. Ona kad vam se obraća, kad nije raspoložena, kad joj je nešto, ona to kaže. Tako da ja volim to, da to nema za kamere sam jedno, a ovamo sam drugo. Mira je određena, tačna, jasnog stava, što ja jako poštujem. Što joj se sviđa, što joj se ne sviđa i mislim da je to stvarno danas na luksuz da imate za prijatelja čoveka koji je vrlo iskren, zato što samo iskreni prijatelji koji vam ne idu u zlaku, nego koji vam kažu onako kako jeste, zapravo i jeste koristan prijatelj. Sve ostalo je foliranje. Kažu da je to na javnoj sceni negde retkost. Je li istina? Pa ne znam, da vam kažem, ne bavim se javnom scenom, mene ne zanima, ja znam kako ja, a svako opet ima pravo na svoj odabir. Znate, to ne zavisi sad. Nikad nemojte da zaboravite da na javnu scenu dolaze ljudi iz različitih porodica i različitih okruženja. Tako da ne dolazimo svi na tu javnu scenu iz sređenih kuća, porodica, obrazovanja, vaspitanja i ostalog. Tako da je i logično očekivati da ljudi budu takvi. Od uvek ste važili za jednu od najlepših žena na našim prostorima. Zanima me, da li vam je to nekad predstavljalo teret? Hvala vam, meni lično ne. Nije mi nikada predstavljalo teret, u poslu da, zato što je tu dosta bilo površnosti u smislu ona može to da igra, ne treba to, međutim mene to ništa nije remetilo, iskreno rečeno, i gubila sam uloge, nikada me to. Meni je uvek bilo najvažnije da ja sačuvam sebe i da moja glava bude u redu. Zato što moj život nije gluma, moj život nije javni svet. To je deo mog života i ja moram da se uskladim i da se ponašam u skladu sa tim. A moj život je svaki trenutak i svaki dan koji živim. Od ujutru do uveče i tako da meni to ništa, nikada nije predstavljalo problem. Ako je to razlog, dobro. A rekli ste sa Bokijem se ne poznate. Šta mislite kako ćete se slaviti? Ne mislim ništa. Jeste pratili možda njegov podcast i njegov rad? Pa nisam, da vam kažem, ja sam dosta radila u Makedoniji. Igrala sam u njihovom nacionalnom teatru i dosta sam radila, ali nisam... Molim? Ali nisam imao muziku neku dobro. Lukas. Eto, on je u najavi, odmah još sa ulice. Ali nisam radila, a ja lično da vam kažem ne mislim da će da bude bilo kakvih, u svakom slučaju bit će mi zabavan, takav kakav jeste. Onoliko koliko ga ja poznajem sa nekih njegovih tih potkaza i to što sam eventualno pogledala kad mi iskoči ili to. Mislim da će bude okej. Šta mislite, da li će mu se dopasti vaš styling danas? Pa mene baš ne interesuje, iskreno rečeno, ne mislim ništa. A recite mi, da li uspevate malo da ispratite ove aktualne vesti, čitate li što se sve to novo dešava, generalno i u svetu? Da, ja pratim svaki dan što se dešava u svetu i mislim da to je jedan čovek koji živi na ovoj planeti, prosto mora da to prati. Jer mi smo svi hteli, ne hteli, delom uvučeni i imamo posledice zbog ratova koji se vode, tako da pratim svaki dan. Jel imate nekoga u Dubaju sada? Ne, nemam nikoga u Dubaju, ja sam davno bila u Dubaju, iskreno rečeno nije mi se dopao. Jednom sam samo bila, nije mi se dopao, nisam ja oduševljena Dubajom, ja više volim
negde gde je netaknuta priroda. Nisam vam ja za te fenseraje, znate to mene ne Pitala sam zanima. najviše zbog trenutne situacije, jer su ljudi tamo. A da imam tog jednog Hosama vodiča koji, kad sam ja bila, sa sestrom ona se vodio, on je jedan divan momak i njega sam kontaktirala da vidim kako je. Dobro je, tako da, pa znate da vam kažem nešto, mi smo prošli bombardovanje i sad za nas to nije nepoznanica i nije nešto kao jao kako li to izgleda. Mi znamo kako izgleda bombardovanje, tako da pretpostavljamo da se i oni na isti način snalaze. Ja kad su padale bombe išla sam preko Mostarca morala. Tako da to sad nekom kad kažete ovako ko nije bombardovan, rekao bi kako, pa tako. Mi smo to prošli i mi imamo iskustvo, Srbi bar imaju iskustvo. Ja moram da se vratim na vašu glumačku karijeru. Pročitala sam da ste izjavili da ste često ulazili u sukob sa rediteljima. Zanima me zbog čega i koje ste tu uloge odbili? Da vam kažem, u sukob, ja nikada sukob nisam pravila, uvek su pravili oni. Oni su bili ti koji su me izazivali, tako da kažem, na sukob. Dakle, tražeći da se tamo gde apsolutno ne postoji opravdanje za svlačenje, da se skine. Znači, ja to nikada nisam htela da dozvolim i bila sam tu vrlo jasna i precizna i po pitanju rekla sam, evo, da zatvorim ugovor, da ne radim više. Znači, ja nikada nisam bila osoba koja je rekla, pa znate, ja ne mogu, pa zašto, pa ne. Ja sam bila spremna sa 21-2 godine, samo pokupim stvari i odim. Tako, doviđenja. Opet vam kažem, ono s početka razgovora što sam rekla da bih sačuvala sebe, jer ja sam sebi najvažnija. Što to bude, prođe, ostavi traga na mene, pa opet bude, prođe, ostavi traga, pa čekajte, ja treba da trajem. U trajanju je cela priča. Cela priča je u trajanju čoveka, nije u trenutnom uspehu. Sad, da li će taj film da bude toliko gledan, šta me briga da li će bude, biće u jednom određenom periodu, ali ja treba da ostanem normalna i zdrava posle tog filma, pa posle drugog, trećeg, pa posle neke serije, pa posle svega toga. Znači, ja sam bila ta koja je morala da vodi računa o sebi, jer niko, verujte, neće voditi računa ako vi ne vodite. Znači, uglavnom je to bilo. I odbila sam prvu ulogu Želimira Žilnika, to je reditelj iz Vojvodine, trebala je pokojna Ena Begović, Mija Begović i ja i ne znam ko još, da igramo u filmu Lepo žene prolaze kroz grad. Ja sam rado prihvatila taj scenariju, međutim kad sam videla da ja tu imam 1,5 rečenicu, znači nemam glumački zadatak, čak nije ni statista sa zadatkom, onda sam ja rekla reditelju, zahvalila sam mu se na poverenju i rekla, znate šta, u Beogradu i šire postoje mnogo lepe devojke i manekenke koje će to da urade. Ja sam ipak se školovala da radim nešto drugo. Tako da, eto, uglavnom iz tih razloga ili kad su bili neki ultimatumi, ne podnosim. Znači, ali nije ostavilo posledice zato što ja zaista ne pridajem značaja tome. Ukoliko neko hoće nešto da uradi po cenu svega, ja neću, ja se sklonim i meni je glava mirna. Imala sam ja problem i od glumaca koji me nisu hteli zato što su bili recimo jako ljubomorni što sam počela Bolji život da igram. Dok nisam počela Bolji život, bila sam lepo vaspitana devojka iz jedne divne patrijarhalne kuće, a onda kad sam počela Bolji život da igram, onda je bilo, a šta će njoj pozorište, ona ima bolji život. Tako da ta sujeta među glumcima je katastrofalna, ja to slobodno mogu da kažem zato što sam ja operisana od sujete, me to baš briga, jer, znate kako, ljudi gube energiju na tu sujetu, gube život, gube vreme, gube trenutak života, gube sve. Ja neću ništa da gubim, ja hoću sve od života. Svakog trenutka sve. I ja sam se svih negativnih stvari oslobodila i uživam u životu. Hvala vam. Hvala puno. Hvala i vama, divni ste. Možemo samo malo i